Nije to nikakva gluha bakura.
se igra utakmica Kragujevac. Trenutni rezultat je 0-0, toliko za sada iz Sunčanog Rata. Neće valjda Glibovac tući ratare u sreda. Zavisi
ih neću reći. Moraš ih zadati naći. Malo se probudi. Sreća je uvek na dobro struke. Ali za razliku od tuge, sreća ne dolazi sama. Pronađi u čarobne reči i sreća je tu. Šta je spavalite, Sanja? Ma ne, nešto sam se zamislio. Poznao mi na koga misliš. Već nekoliko dana se tebi vrzma Saša po glavi. Znam ja te veoma dobro, pa ne možeš lagati. Ma kakav Saša meni matematika na pameti? Znam ti matematika. Sedi u trećoj klupi do prozora u naše reke. Samo da znaš, neka me interesu takve štreberke ko što si ti. Više ga interesuje Veto Zezan, to oni sedi od pet. Sinoć ju je vodio u bioskop. Gledali su film Lajke na sveste. A otkuda ti, tračarice mala, sve to znaš? Pa, imam ja svoje špijune. A što bi baš tebi ti tvoji špijuni sve govorili? Svet mora nekako sad što se u gradu dešava. Trač je glavno oružje laž. Ma ne, evo je, u ostalom, to nije nikakav trač, nego prava pravcata istina. Noć je samo snu videla istinu i lažnu, a osjetila i tu. Moram da pronađem čarobne reči i da pozovem sreću. Jao, to je luda pomoć. Koliko i kakvih reči treba da sadrži ta tvoja čarobna formula? Ne znam i nemoj da mi pomažeš. Tuga je rekla da ja sama moram da pronađem te reči. Baš si sebična. Dobro, ako je tako, od mene više ni reči o Saši neće čuti. Pa ja to njemu ništa nisam ni pitao. Ali ti je drago kad ti u njemu govorim. Pa ti onako govoriš samo ono što će me rastužiti, a nikako obradovati. Imam ja jednu stvar o njemu, ali kod mene sigurno nećeš čuti. Pronađi svoju čarobnu formulu, da se ovo sreću, pa neka ti ona priča ono što ti srce želi čuti. Da znaš da hoću, ti si u stvari jedna najobičnija lažnica. Ali tako ti ti, ne samo da lažeš cijeli svet, nego si počela i sebe da lažeš. Samo sanjaš i ne smiješ istinu pogledati u oči. Samo mi nemoj reći da si ti ta istina života ti. I jesam, da znaš, ja nema što. Ja sve gledam onako kako to i jest. Od sad, neću više da se družim sa tobom. A Saši ću reći da je glup što se u sanjaricu zagledam. Šta si rekla? Što ja nisam rekla? Ja si rekla. Ti si moja najbolja drugarica. Ja ti više nisam drugarica. Rekla sam ti, a sada ide. Dobra, ajde, idi, ogradi se da se vratite zajedno. Ja znamo da se strašim kontrolim. Al tome ću još nas ne služiti. Niko, jesi mi sigurno da ne želiš da ti pomogu da pronađiš čarobnu formulu? Sigurno sam. Bari kasnije reći reći kojima si dozvala sreću. Reći, ali da mi pronašla svoju sreću, moraš sama pronaći mi reći. Sofi, ima svoju sreću. I moju sreću. I ne sreću. Dobro, doći ću posle ruku da vekamo matematiku. Ćao! Ćao, Dano! Joj, kako bi izgledala ta čarobna formula? Srećo, dođi! Ne. Moje sreće je u mojim rukama! Sreće je najveće čovekovo bogatstvo! Sada ti nismo si videli 3 meseca. Šta ja to?
nikakve izbajke za decu, nego je to moja nova mama. Ona me voli, čula kao da me rodila. Ona voli mene i ja volim nju. Volim nje i pravu mamu. Ma ja ne volim više nikoga. Sve ovo smeš, ovo ne smeš. Uči, jedi, spavaj, peri ruke i sve tako. Niko ne kaže, evo ćeš mi rad, idi kupi sebi stalo. Svi se to brinu za moje pedike, a u stvari čuju lovu za svoje. Ajde, ne budi tako prost. Sam ja prost? Ja sam prosto proširen. Ja ti još mam, ko sam ti čarica u gradu, u kojoj prve stalo se. Radim, ja nemam prebijenu. Vodi tebe, tvoj veliki bata, na pravnu pažu. Dala mi je mama 50 dinara da se ne hvatim glađa ovde kod vas. Požurim, gladan sam kao gadamer. Čuvajte se, štrumfovi!